ali ja sam se izveštio i pronašao mnoge načine da u njima umiranje zavaram. Jednom sam smrt sačekivao kletvom, drugi put psovkom, treći put grdnjom i moja vojska se dizala. Mrtvi to behu, a ne živi da smo prolazili Albaniju. Kako koji god od gladi padne, ja priskačem i lažem. Napred, na obali mora čeka nas hrana, obilje hrane i pića. Zašto su mi verovali? Zbog čega su nastavljali? Ne znam. Kad napokon stigo smo na obalu, tamo naravno nema ni hrane, ni naše prepečenice. Ali nijedan od mojih vojnika ne optužuje me za laž. Ne, gospodine, ja sam smrt u njima slagao i ona je vrištala i cikala, kidišući da mi makar na obali nekog uzme. Ali vojnici, oni mi i dalje verovali. I ja sam lagao. Rekoh im, brodovi naše velike saveznice Francuske već su na Otrantu. Bele palube njihove čekaju, a na njima bolničarke i milosrdne sestre koje će oblažiti svaku vašu patiju. Ustajte, sinovi, ustajte, moji sokolovi, a oni, gospodine, ta jadna moja djeca iz Šumadi i Sarudnika, skakali bi i kao da su baš nešto dobro pojeli, nastavili da izdržavaju sedmodnevnu glad i užasan umor. Brodovi su najzastigli i tako sam ih, sve obmanjujući smrt u njima, doveo ovamo. Pogledajte, jedan malo više živi nego mrtvi. Niko ne peva, niko više ne zna da se smeje, ali živi su. To je moja priča, gospodine. U jednom od bunkera odakle se i dalje pucalo po neprijatelju, zatekao se vojnik Aleksandar Vitek, sin Karola Viteka, najslavnijeg starača na čitavom severu srpske Vojvodine. Kada je video da je sposoban bunkera okružen i da mu je smrt neizbežna, Vitek se odlučio na pisanje testamenta. Započeo ga je ovako. Ja, Aleksandar Vitek iz Subotice, pri zdravoj pameti rešio sam da ostavim sve što imam, u ovom času ništa nemam. I nastavio. Sin sam čuvenog starača Karola Viteka, ali stare radnje još nije prebacio na moje ime, tako da je ne mogu ostaviti nikom. Imam 2 godine studija arhitekture u Cirihu, koje ostavljam svojim bradatim profesorima koji me nikad nisu zapazili. Imam 3 brata i 2 sestre koji ne piše pesme, ali nijednu nisam započeo, a kamoli dovršio. Sve svoje nenapisane pesme ostavljam jednoj Mileni iz Lipice, koju sam upoznao u Cirihu. Njoj posvećujem i nenapisane pesme Straža, vojnik u ratu ne sme da plače, i zorom sam se uveče otvorio. Kada se završi ovaj strašni rat, mislio sam da završim studij arhitekture. Njih sada unapred ostavljam svom drugu Františeku da ih on dovrši. Umoreni moli za dah, za spasenje, život ili pako. Ja se svemu smejem, pa me sve i boli. I pritisne očaj, sam, bez svoje volje, ceo jedan život. I njime se kreće, a urlik ga prolama, neće biti bolje nikad, nikad, nikad biti neće. I ja žalim sebe. Meni nije dano da imam zemlju bez ubogih ljudi, oči plave, tople, leto rano, život u radosti bez mraka i sudi i želeći da se sakrijem od srama. I zaželim da sam pijan dovek. Tad ne vidim porok, društvo, gde je čama. Tad ne vidim ni stid, što sam i ja čovjek. Jedno drugog iskrivicu, međutim, plaše njegove senke. On nije raspusan, nema ljubavnicu, tih je. U otačbeni ostavio ženu, sina i ćerku. Vladislav Petković visi u Parizu te 1917. bio senka sebe sama. Kome je sad to važno? Da li to tebi nešto znači, Anabela? Važno je sada samo to što moram da dodirem tvoj beli put, jer će mreti i pre nego što me je pogodilo kućano tanje ako te ne taknem. Moram da te volim noće s Anabela. Imam ženu o namu u Srbiji. Ne znam je li živa. Varam je noćas, a znam da tako mora biti. Ona govori, on je sluša kao da razumije. Ona govori. Imala sam muža, tamo u Škotskoj. Umro mi je na rukama. Došla sam zato u Srbiju početkom 1915. Bila sam sama.
Htela sam da pomognem. Zarazila sam se tegavcem i izlečila se. A bolest začudo nije ostavila ni traga na mojoj mladoj koži. Ja sam sada umro. Nazad me je stigao onaj metak iz marta 1916. koji mi je fijuknuo u glavu pišući kao besna mačka koja je zakasnila na februarsko pare. Tačno je 9. novembar 1918. godine. 3 sata popodne i neki minut više. Umrla je svaka zapeta mojih trepavica. Zovem se Juri Jurijev i sad sam umro. Da li zbiljam ili tek onako, Bog bi ga znao. Bio sam glumac. Bio sam pozorišni prvak Aleksandrovskog tarskog pozorišta. Vratio sam se 1917. kući na Licini prospekt kao dopolo mrtav čovjek, kao slomljen čovjek. Mislim da imam dosta razloga da kažem totupla me Rusija. Ja sam Fritz Haber i čini mi se da sam nakon svega ipak mrtav, iako zapravo nisam umro, niti promenio svet. Već sam upravo dobio Nobelovu nagradu za hemiju, ali već na dodali jasno mi je koliko sam sam. Moja Nemačka je izgubila rat, iako sam Bertolitom potrovao hiljade. Upravo dobijam nagradu za otkriće sinteze amonijaka, a već vidim da sam mrtav. Ja, mrtvi hemičar, Fritz Haber, sad ću održati govor za sve preživele koji sede u redovima stolica i sve mrtve onoj Harlovoj babci. Počinjem sa, dami i gospodo, a u sebi kažem, mila moja žena. Ja sam sada umro. Postao sam na koncu jedan, običan, poražen je generala Austro-Ugarske vojske. Jedno pravoslavno srce kuca još malo u taku sa austrijskim vojničkim, koje beraše odano carskoj klubi, ali ono austrijsko sve tiše izbija i stara. Srčani udari smrt. Ja više nisam Feldmaršal von Bojan, sada sam samo jedan od Srbalja, Svetozar Borojević. Od oca Adama Borojevića, graničnog nadporučnika i matere Stane, rođene Kovarbašić. Kršten sam u pravoslavnoj crkvi u Umetiću 1857. godine. Imam brata Nikolu i sestru Ljubicu. 442 nas je Borojevića, a jedan je upravo umro. Ja. Danas je 12. novembar 1918. A ja sam najzad shvatio što je značio san u kojem su mi carica Elizabeta, najdvojbojda Ferdinand, hercoginja Hohenberg i prestolonaslednik Rudolf dovikivali jedan dan. 11. novembar 1918. Ja sam sada mrtav car. Poslednji vladar Dunavske monarhije. A onaj bakanalski ples mrtvih srodnika nije govorio o danu kada će izbjeći atentat, već o danu kada će propasti čitav naš svet. Zbogom svima, nema mene više. Tihog i neispavano Karla prvog, poslednjeg cara dvojne monarhije. Nema više ni vas. Što vas da osvame, postađe neko drugi. A sve ružno je noćno mora. Budi se, ali kada je budan, spava. Ali kada spava, samo još jedna nedelja bila mu je potrebna da promeni svetove. Smeje se bezbrižno. Kroz prostor svoje palate u daljini vidi berlinske brown kuće, kao da su, koje kao da su očokolane opet u građanju. I misli da bi bio najsrećniji vlada na svetu samo još kada bi mogao da se riješi ružnih snova. Snova u kojima je Nemačka izgubila rat, a on potrebice premeštao ne da sam to na same granici Nemačke i Holandije, da tu svakog dana samo to znači.